11. izborni predmet, 16. obrane, vi završili svoje predmet. Jel ostalo vam dušo? Nemoj, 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 nem
Thank you.
Thank you.
došli na Matošu veće generacije 96-97. Egoistu školu. Sada bih zamolio direktorku škole, gospođu Branku Jevtić, da u ime škole i radnog kolektiva pozdravi prisutnost. Poštovani maturanti, u poluvekovnoj obrazovnoj i vaspitnoj aktivnosti vaše i naše škole, vi ste 48. generacija koja je uvećala njeno bogatstvo i brojno i radno. U tom zlatnom sjaju i vi imate udela, posebno u završnom delu jubilarnih svečanosti, zašto se u ime nastavničkog kolektiva i uprave škole zahvaljuje. Nadam se da delimo zadovoljstvo što smo zlatni jubilej škole obeležili ugledno i uspešno. Hvala vam za sva pozitivna i vredna dostignuća u godinama kada ste bili mladost i lepota škole, a razlog za to je i vaš i naš napor, strpljenje, radost i ponos. Maturski rastanak ne treba da stavi tačku na vašu generacijsku povezanost. Ta povezanost je garancija uspešnog stvaranja lepšeg života i sveta. Zato vas pozivam da se kao generacija i dalje družite, pomažete i sarađujete, da školu pamtite i posećujete na obostranu radost i korist. Zato večeras samo doviđenja i uz pesmu i igru do zore. Živeli! Pozdraviti Radu Đurđić. Uvaženi profesori, drugovi i prijatelji. Večerašnje druženje, nadam se, će biti noć ili trenutak koji će nam ostati u trajnom sećanju. Zbog naše mladosti koju vam sve doživljavamo, zbog toga što nikada nećemo biti mlađi i bezbrižniji, zbog vere u nas same i ljude oko nas, naše roditelje i profesore koji su nam omogućili da stignemo do ovde, opraštajući nam što smo ponekad bili samo nestašna deca, a kad god je to trebalo i ozbiljni ljudi. Godine provedene u ekonomskoj školi, koje su nam bile onakve kakve su morale biti, ipak će ostati nezaboravni deo naših života, zahvaljujući velikom razumevanju i trudu baš vas, profesora. Uvažena direktorko, drage profesorke, uvaženi profesori, koristim ovaj svečani trenutak i ukazano mi i poverenje i čast da u ime svih maturanata odam vam veliku zahvalnost i priznanje što ste nam omogućili da se u ovom teškom vremenu ne izgubimo. I na kraju, u želju da i večeras budemo takvi kakvi stvarno jesmo, veseli svoji, ne obraćajući pažnju na ono što je bilo i što nas očekuje, da završim Jesenjinovim stihovima. Nikada promijene ta slika i glas. Tih godina smo svi mi voleli, ali smo, bogme, voleli i nas. Sretno u životu. Sada bih da prozovem predstavnika 4E1 i razrednog srećnog Miladu Nikolicu. Muzika.
profesorku Dobrilu Skoković Nizar. Na duhovnom i na onom drugom planu.
malo je reči kojim bi ovom prilikom iskoristila da se zahvalim na svom poverenju i poštovanju koje smo stekli ove tri godine. Pozdravljam sve profesore i profesorke prisutne na ovoj svečanosti, a posebno pozdrav Ljiljani Maliković. Večeras neću. Budite srećni, zabavljajte se i veselite.
tišinu. Čemu ova buka? Ljudi, čemu se radi? Čekajte, šta te pije? Čekajte, ljudi, duga noć, šta ćete noća se... Čekajte, zove, ostajem ovdje, polavno. Te, bučko više, to ostavite. Ja, reći. Thank you.
Thank you.
neku nagradu, ali mi smo odabrali večeras ove kandidate. Isto večeri, Lazić Milorad, 4E3.
Thank you.